Ajde, paki. Dođi, pa ti zemlje su kumane, sam mi nešto, dok je mama tu, ajde, obećala sam. Ličiš na vampira. Uprćeš u gadu. Ko je, sad ja krijem, što nisi ranije povadio te zube? Evo, ovako će da budeš lepši. Ugasimo svetlo i zatvorimo vrata i onda si lepši, eto.